Kako kaže reditelj? Kako kaže reditelj? Nek se njima smeju, bet neće niko reći govac. Ne očekaj mi se stvari. Bate kad ide svi. Ovi će da padne. Ajmo, Ana, Adriana, idemo svi. Backstage. Hvala lepo, baš što hvala. Neko. Mislim, razumamo, ništa loše nisam ni rekao što najgore od svega. Ej, ja ti govorim sa svoje dobro, to je da ti radi kako hoćeš. Znači, ako ti novinari trebaju, znači mora da vodiš računa, ne možeš da im se repčiš. U tome se radi. E, to je to. Ne, ja sam bila za bezeklju, nisam uopšte razumela sam nešto loše rekla. Nešto. On možda nije mislio tako, ne mislio lepši pa. Dobro, ne, ja sam to slobno. Rekla, ja, razumem ja to sve. Ništa ne zamera.